Svetski dan poezije 2021. godine. Film Društva književnika Vojvodine, Novi Sad. Svetski dan poezije su ustanovile Ujedinjene nacije, to jest UNESCO, koji je želeo na taj način da posebno podcrta značaj i važnost pesničke reči za ljudsku kulturu. Hteo, namera bila da se podstakne čitanje, pisanje i proučavanje poezije i da se poveća osetljivost u odnosu na mnoge jezike na kojima se piše poezija. Ovaj dan je određen da bude 21. marta, a Društvo književnika Vojvodine već 15. put obeležava ovaj dan na poseban način i to je do sad činilo uživo ispred prostorija Društva književnika u Novom Sadu. Zahvaljujući okolnostima u kojima se nalazimo, mi ovaj put organizujemo online čitanje poezije i time posvećujemo pažnju, punu pažnju ovom marginalizovanom žanru i obliku ljudske kulture. U ovoj prezentaciji, koja će trajati od 10 ujutro do 22 uveče, učestvovaće kako pesnici Novog Sada, Beograda i čitave Srbije, kao i pesnici iz sveta. Nadamo se da ćemo na dostojen način obeležiti ovaj važan dan. World Poetry Day was established by the United Nations, that is UNESCO, with the aim to particularly highlight the importance and pertinence of the poetic word for the human culture. Their intention was to encourage reading, writing, and studying poetry, and to intensify sensitivity in relation to numerous languages in which poetry is written. It was decided that March the 21st will be World Poetry Day, and the Association of Writers of Vojvodina marks this day for the 15th time. Until now, this was done in person, in front of the association's premises in Novi Sad. Due to the present circumstances, this year we're organizing an online poetry reading in order to duly dedicate our attention to this marginalized genre and a form of human culture. Poets from Novi Sad, Belgrade, and the entire Serbia, as well as poets from around the world, will take part in this presentation, which is to last from 10 a.m. until 10 p.m. We hope we'll properly mark this important date. Zovem se Stevan Bradić, ja sam pesnik iz Novog Sada, pročitat ću vam pesmu Alicante iz mog neobljubljenog rukopisa. Na glavnom sam trgu ispred gradske kuće, i želim da ti pričam o nečemu što ni sam još ne razumem. Usamljen sam, ljubavi. Već nedelju dana, evo, pokušavam da dodirnem tvoje lice. Hodao sam uzanim ulicama ovog grada i posetio sva mesta koje bi jedan stranac trebalo da poseti. Tvrđavu Svete Barbare i Trg svetlosti, više muzeja i mermerno šetalište uokvireno ukrasnim palmama. Čuvena toplota ove zemlje nije neupitna. Njeni ljudi su tvrdi i ponositi, zaokupljeni ludostima, kao i bilo gde na ovom svetu. Sa nekih prozora se vijore španske zastave, sa nekih ne. Siromašni se susreću po predgrađima, a stranci rade u vozilima GSP-a. Mladići i devojke sastaju se i razilaze pred blještavim izlozima
i jedino se brinu kako da umnože svoju sopstvenu radost. Kao da radost može pripadati bilo kome. Skoro niko ne govori engleski. A pošto ni ja ne razumem španski, katalonski i valencijanski, osjećam se kao da nisam dobrodošao. Čitao sam juče Preverovu pesmu Alicante i podsjetila me na tebe, ljubavi. Pesma je kratka i govori o narandžama. Ovde narandže rastu na ulicama kao i u bilo kom mediteranskom gradu, što nikada neće prestati da me čudi. Jer one nisu voće, one su naše srce što se sakrilo u liku voća. I čini mi se zato da je čitav grad okićen tvojim odsustvom. Plaši me senka koju vidim kako pada preko čitave Evrope. Ljubavi. Fašizam još jednom podiže svoju čudovišnu glavu i trudi se da nas iznova podeli na pogrešne i prave. Njegova sladunjava pesma ljulja se i ovde u srcima mnogih. Ne bi bilo dobro da je zapevaju, ma kako bili očajni od bede u kojoj su ih vlasnici odgurnuli. Čujem kako sa velikom nežnošću sa obližnje katedrale izbijaju zvona. One odbrojavaju vreme koje nam je preostalo. Ako je već tako, i u ovoj blistavoj zemlji, okupanoj prozirnim talasima sredozemlje, čemu se još mi možemo nadati? O tome sam hteo da ti pričam. Петербургская сказка из книги «Автопортрет». Для прогулок и радостных бдений беспокойная белая ночь, но во власти безгрешных видений чей-то крохотный сын или дочь. Отдыхает в прихожей коляска и безмолвствует кнопка звонка. Петербургская добрая сказка так прекрасна и столь коротка. Благодать излучают соборы, от разлук избавляют мосты. Полудетски влюбленные взоры бескорыстны, невинны, чисты. Неумелая девичья ласка и наивная пылкая речь. Петербургская нежная сказка. Как тебя сохранить, как сберечь? Изменяет и память, и силы. Не пора ли домой из гостей? Для кого-то и холод могилы, неудавшейся жизни теплей. Ржавый штык и пробитая каска породниться готовы со мной. Петербургская грустная сказка. Скоро путь завершится земной. Како туку затворимо? Како туку затворимо? Ulaze stražarke, isukanih pendreka, udaraju. Bez najave, bez opomene, tako tuku u zatvorima. Još i danas, i snova me budi glas megafona. Odzvanja. Bez rukovanja, bez dodira. Solidarnost u samoći. Onemi mišljenje, ogluvi osjećaj. Pod zatvorskim krilima. Na zatvorskim krilima letim daleko, izvan zidina. Ponekad, kad je vreme lepo, ponekad, kad je vreme lepo i ptice sleću oko nas, uzalud zatvaram oči. Zatvorska krila, pokvareni padobran. I polako, u olovnim cipelama, dvorište, samica, kantina, vrt, soba za slobodno vreme, WC, hol, biblioteka, spavaonica. Kilometraža zatvorske cipele siva je i sivlja. Mržnja raste, lica nam se napinju. Punimo pesnice, praznimo šanžer jedna na drugu. Padam, padam, padam sa velike visine, pravo u sobstvenu lokvu krvi. Ulaze stražarke, one će ostati, isukanih pendreka, mi ćemo otići. Udaraju, kraljice zatvora, bez najave, kao da je poslednje, bez opomene. Tako tuku u zatvorima.
моей маме Серафиме. От фонтанки декабрем блокадным вдоль разрух к Никольскому собору мать идет, а я еще за кадром, и несет подарочек с собою. Семенит, ведь еле держит ноги по сенной, над нею снега зерна с хлебушком, чтоб дать потом убогим, бережно в кармане припасенном. Между артобстрелами затишья от врага, мол, малость пожируйте, а в каморке дворницкой детишки ждут у остывающей буржуйки. Батюшка крестится с аналоя на прореху в стенке. Помоги нам, Господи, осталось только трое певчих, остальные по могилам, а меня здесь нет еще в помине, нет еще в записочках заздравных. Это уж потом дадут мне имя здесь в купели и признают равным. Я в конце сороковых явлюсь здесь сорванцом, хотя еще младенцем, матерью гордясь. Мол, полюбуйтесь на сие молитвенное действо. Выживут и брат мой, и сестренка, те же с кипяточком, с сухарями, и отец живым вернется с фронта. Знать, любовь какая-то над нами. Benedek Miklós. Rettegés lett urrá. A külső világok sámánjai minden év márciusában találkoztak. A találkozó helyszíne Nagaszánok lerombolt temploma volt kilométerekre az északi falaktól. A falak évek hosszú sora alatt emelkedtek egyre magasabbra. A sámánok századik találkozóján egy szót sem szóltak, némán bámultak a tűzbe. Aztán a sámánok lerészegettek és támadást indítottak a falak ellen. Az égből tüzes nyilakat varázsoltak elő, az erdő irányából tüzes golyók szálltak a falak felé, és égi szekerek szórták a halált a védőkre. A belső világ polgárai hamar tudomást szereztek a támadásról, és rettegés lett urrá rajtuk. A harcokban sok száz katona vesztette életét, és a falakon újabb és újabb rések keletkeztek. A támadás ereje egy percre sem csökkent. A sámánok újabb és újabb varázslatokat vetettek be, és napok múltával sem józanodtak ki. A belső világ tanácsa végső elkeseredésében a legfelsőbb Istenhez fordult segítségért. És a legfelsőbb Isten a felhők közé emelkedett. Első ostorcsapására a sámánok pusztultak el. Majd minden ostorcsapására egy-egy nép tűnt el a föld felszínéről. Utolsó ostorcsapására a falak visszanyerték eredeti formájukat. És a belső világ polgárai áldozatot mutattak be a legfelsőbb Istennek, és minden este nyugodt szívvel hajtották álomra a fejüket. Gérard Cartier. Je ferai mon poème en forme de citron, qu'il roule sous la main, qu'il offre aux lèvres sa pointe charnue, chez des anciens sultans la faim terrible et l'œil égaré. Et je vois, sous le volet, ma favorite, un souple rameau aux fruits aigre-lait. Le cloître est sombre, 16 vierges dans leur cage chantent en bas latin. Dans l'aurore, je vois, à la branche vernie, pendre un astre froid. Ce citron est mon cœur, un soleil au dehors, triomphant, disgracié au dedans. Égorgé d'amertume. Le ciel paraît, la terre est un jardin. Seul, sur un banc écarté, j'appelle mon ami, et j'aigris, suscitant, dans l'éclat du verger, un simulacre, louant en silence celle qui se dérobe, un citron pour la bouche et pour la main, une ombre.
злое пламя. А пламя начинается за океанским ветром. Три поколения жили в мире. Теперь настал черед войны. Уже давно штормит в эфире из-за границы страны. Мы сами так решили, поддавшись сладким голосам соловья виноват. И разделив родные шире, теряем счет годам и дням. Что ж безмятежная Европа заверещала вдруг опять? Хотела ехать автостопом, а тут придется подождать. Нависли тучи грозовые, разор, сумятица, садом. Все ближе сводки боевые, стучится буря в каждый дом. Ну и по конкретному событию стихотворения. Вместо эпиграфа 1 сентября 1919 года. Vidjet ćeš prizore potresne, vidjet ćeš nesrećne i bolesne, vidjet ćeš čemer smrt i ad. Vozio sam na biciklu mrtvog čoveka. To je moj bicikl sa pola točka. Na njemu su poginuli V i B, na njemu će izginuti G i D, a gle, ja i dalje vozim upravo taj. Kupio sam ga iznenada na dan nečije sahrane i sada se osmehujem, priznajem, divno je imati maj pola točka u koje se ne možeš ni pouzdati. Vozim krivo, vozim pravo, vozim krivudavo, krikrku, zamišljam srećna lica onih koji upravo sada prevoze jaja, paradajz i krompir. A meni tutnu se jednog prosto brbljivca. Voziš se tu sa mnom, moj mrtvoče. A negde te godinama iščekuju. Najpre na doručak, onda na ručak, na kraju na večeru. Priznajem, divno je imati maj pola točka u kojoj se ne možeš ni pouzdati. Posle 1000 godina ulazim u neki ukleti grad šapćući stigo smo. Mrtav čovek baci mi neočekivano jedan svoj osmeh koji je ko zna kako sakrio, rekavši iznenada: natrag ću voziti ja. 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 Вот это моему дяде, я тут недавно ВКонтакте поместила фотографию родственников, всех там четыре сестры, кажется, четыре, два брата. Мама посередине и дядя, который приехал с фронта, Первой мировой, с наградами, еще шашка у него там не видно, но у него Анны, ну, последний, конечно, первой степени, первой, в смысле, по началу, третьей, да? Что со мной? Это ему посвящено. Что со мной? Сама не знаю. Зачем я опять я мертвых вспоминаю. Плач по дяде Николаю. В 18-м погиб. Был он царским офицером, георгиевским кавалером. Для солдат своих примером
Настоящий русский тип. Боль в душе навек оставил. Война, игра, она игра без правил. Жаль, потомство не оставил, а ведь лучшим, лучшим был. Век прошел в сплошном угаре, могил полно на этом шаре. И опять война в разгаре, а русских больше всех могил. 95-й. Ну вот, маленький перерывчик. Значит... Humboldt geht aufs Ganze. 1. War Reisen der Sinn? Verglühte Antworten, eben waren sie noch da, auf der Suche nach dem Tegeler Vlies. Ergrabene Pflanzen in Schächten, Stein oder nicht Stein, das ist hier die Frage. Wer fragt sie? Der rhodische Genius? Oder Kisten mit Blättern, Blüten, Samen, verschiffte Geburts- und Sterberaten, der Bartwuchs der Mexikaner? Alles kodiert im hyperaktiven Begriff von Anschauung, in Tableauphysik, ihren Farbverschiedenheiten bei obsessivem Vermessungsdrang. Aimé, immer im Schlepptau, andächtig die Vibration der Baumblätter betrachtend oder eingegraben bis zum Hals gegen Moskitos, unter botanischen Nächten sterbensklar. 2. Jahrlang ohne Dusche, Aircondition und Netz. Nur Träger folgen durch grünen Schwachsinn und weiter. An Füßen faulende Stiefel. Umflort von Insekten, durch Schneewind wüstendes Schlamm. Vermaß, wofür die alten Griechen kein Wort kannten, das reine, das bedrohliche, erbarmungslose Blau, obwohl der Himmel es nur vortäuscht. Wie alles Echte ist es auch falsch, ein Schein, wie jener dünne Film vitaler Phänomene, zwischen Magma und Stratosphäre, zwischen End und Weder. Isothermen und Isobaren taten ihre Schuldigkeit. 3. Das Stichwort war wohl Alex, ließ ich bäuchlings auf dem Bett. Seh Königspalmen, H, bei beinahe nacktem indigenen Jüngling, fast athletisch, in einer Landschaft, Setting tropisch. Humboldt, mir abgewandt, trägt Straßenanzug, blaue, gestreifte Röhrenhose. Er zeigt nach rechts, die Geste überdeutlich, zu einer Gruppe kleinerer Hügel, aus deren Kuppeln brodelt's in der Farbe verdünnter Milch, sanftes Kolorit des Stichs. Zärtliches Stöhnen von zartem Grün, Geruch nach Kräutern, Schwefel, stramme Gewächse im Vordergrund, wohl Farme, Diefenbachchen, fernher lockerer Dschungel, Laubgehölze, Wiesen. Den Zeigefinger ausgestreckt, scheint H. dem Jüngling mitzuteilen. Ich weiß, dass nichts dahinter ist. Wäre dort etwas, würde ich es sehen. Das war bei Tobacco. 4. Spukt's in Tegel? Unterm blechernen Himmel Berlins die Gräber. Bei Koniferen, ähnlich den Koniferen in großen Höhen Mexikos, südwestlich von Zacatecas. Bleiglanz, Weißbleierz, gelbe, schwarze und braune Blende, Kupfer- und Schwefelkies, Magnet-Eisenstein, Kupferlasur, Malachit, ferner Silberschwärze, Hornerz, in größerer Tiefe etwas weniges gediegen Gold. Gold, Exkrement der Götter, sagten die Azteken. Sprach kein Zapotekisch, doch Französisch, wie früher aller Adel. In der Maske der Kakerlake aus gutem Hause,
drückt er dem Preußenkönig souverän ein Platinkorn aufs Auge. Echt neuspanisch. Kriegt dafür weitere Jahre Hotel Lutetia. U-Bahnhof Tegel. Sonntags beim alten Fritz vorbei und spitzweghaft entlang spaziert am Vlies. In seinem Randbereich älteste Spuren von Menschen im Berliner Raum. Gelände sumpfig, steinzeitliche Jäger jagten hier Rentiere, reich die Flora heut noch, Laichkräuter, Wassersterne, Mädesüß und Dost, nur einen Steinwurf weit von Tegelschloss und Park und seinen Weiden, Wiesen, Spielgeländen. Er dachte holistisch, schellingsch, kantisch, entdeckerisch, was für ihn galt, galt für den Bruder. Sprache sei nicht Mittel, die schon erkannte Wahrheit darzustellen, sondern die vorher Unerkannte zu entdecken. Anders gesagt, der Kopf ist rund, damit das Denken seine Richtung ändern kann. 5. War Reisen der Sinn? Fragt sich die Daguerreotypie von 1847. Der kleine Apotheker vergreist zum Kosmosfossil in schwarzem Gehrock, Halsbinde weiß, korrekt von Jugend an noch auf der höchsten Plattform einer Pyramide. Wirr das Haar wie eh, nur schütter. Schau mal, Humboldt auf Erdumlaufbahn. In melancholischer Verschlossenheit verschiedener Vegetationsformen. Was dachten diese Tiere, Pflanzen, als er sie sammelte, auf Listen und in Kisten packte, gepresste Blätter, Blüten, zeitlose Zellen, nun selbst gepresst auf dieser Platte, lichtempfindlich, mitsamt den Jahren in Paris, den heißen Nächten, Frühstück im Prokop, den grünen, metallenen Stühlchen im Luxembourg. Svenja Hermann. Die Ankunft der Bäume. Vielleicht werden sie über die Dächer wachsen wie Pappeln und das Herbeiträumen im Grün wird wieder leicht fallen. Sie ziehen sich empor, schieben sich vor das Grau und die Wagen, wie Speere haften sie am Rand. Nur wenn Wind die Baumkronen öffnet, blitzen Bildschirme und Gesichter auf, unbewegt, aber auch wenn du sie nicht siehst, auch wenn du nicht mehr weißt, wie es ist, sich anzulehnen, wenn du dich nicht mehr erinnerst, dass in ihnen das steckt, was du suchst, in diesem anhaltenden, atmenden Rauschen wachsen sie, sind sie da und bleiben. Hinter den Karpaten. Hinter den Karpaten die Lieder der Bukowina. Ich folge den Hügelkämmen und einer Melodie. Schienen säumen die Straße und ein Hund rennt sich den Hunger weg. Schaut hin, will ich rufen, als ich den toten Esel im Graben sehe und wie Frauen aus Lastern steigen, wenn die Arbeit am Mann, ich bleibe stumm. Wuchtige Rosenstöcke auf dem Pfad zur Kirche und die Laute der Tuokka klettern die steilen, noch winterlichen Hügel hinauf in einer Regelmäßigkeit, als gäbe es nichts zu befürchten. An der Kirchenwand fluten Bilderlehren, 5 Meter zwischen Himmel und Hades. Das Christentum atmet mit den Todsünden, davon will die Nonne nichts wissen, sie glaubt in mir eine Bekehrbare zu sehen. Im dunklen Innern das Rasseln des Rauchfässchens und das Flüstern des Glaubens wie das Plätschern des Wassers, ein Kreis, der sich fortdauernd schließt.
Hinter den Karpaten, die Lieder der Bukowina, ich folge den Hügelkämmen und einer Melodie, Bäume wie mit Pinseln von Kinderhand und letzte Reste des Schnees. Hier will ich sterben, ohne Kirchenglocken, nur mit den hölzernen Rufen der Tuaka, und ich will hören. Moje ime je Miroslav Nikolić. Za Svetski dan poezije čitat ću svoju pesmu Ko će nam pesme pisati. Nagrade tvoje i nagrade moje nisu ni blizu koliko ih on ima u nizu. I iz rukopisa i iz knjiga i iz pohoda sredinama raznoraznim. Novine bez njegovih dela bile bi ispunjene stihovima našim praznim. Ko će nam pesme pisati kad dođe i taj dan, da onaj svet nastani još jedan velikan. Iz rukopisa s onog sveta njegova će reč i dalje ta aveta jedina i sveta. Jovan Zivak, Ostrvo. Rat nikad nije prestajao. Sećam se zore kad sam dom ostavljao. Bio je posud. Za dovratkom je držao sekiru. Na postelji je sklupčao telo ogrnuto u vučju kožu. Ličio je na pauna koji me podozrio posmatra i sprema se da mi iskljuje ruke. Na prozore je spuštao zastore, krio se da ga ne vidim. Znao sam da mi je desao za potiljkom, vezao mi dah i činio stvari prozirnim, na kojima sam vid posvećivao. Oslovljavao me prezirno. Ti koji žvaćeš kremen, sačekat ćeš da ga povratiš. Naučit ćeš da pamtiš ono što si zaboravio. Ja sam tvoje znanje koje si budan proricao. Ono za čim ćeš se osvrtati bit će tamo. Otac koji se nikad neće vratiti. More sa kojeg će dolaziti plamen, od koga ćeš ogluveti. Ko je jači od rata? Ja, koji se ni o čemu ne pitam. Ostrvo od kojeg će ostati samo ime, lihvar koji će me zadužiti, oružje koje ubija pre nego što se iskoje ili zmija koja se vere tamo gde nije mesto. Наталья Апрельская. Стихотворение называется «Вдвоем». Подкрадусь, как ручная лисица, обниму со спины, обовьюсь. Дай-ка рядышком мне примоститься. Чай слегка подостыл, ну и пусть. Зашепчу на ушко по привычке те слова, что ты слышал не раз. Ты лукаво заметишь, лисичка, улыбнутся морщинки у глаз. На бревне у костра, на опушке мы друг к другу прижались и пьем сладкий чай в металлической кружке. Словно тихую радость вдвоем. Stevan Vrejbalov, Dvostruki san. Koračam oranjem, cipele žute prašnjave, leva me žulja, čak šire dole tesne gore široke, košulja bela široka mi bez dugmanje. Idem brazdom kako je oran. Posle preko neke strnjike, pravo po crti, u neki grad, varoš, tali i veliki džak, dopola pun sam imao,
Neku sam pesmu pevao, beše sam smiraj, ni dan, ni noć. Sanjam, hodeći sam zaspao. I sam usnio, kao već star sam, pokušavam da se setim kako li sam izgledao, hodeći po nekoj strnjiki mlad, šta li sam mislio, čemu se nadao. Star sam i ne mogu da se setim. Snevam to i gorko plačem. Probudim se u hodu, cipela žulji, ja gladan. Nije ni dan, ni noć, shvatim, ja sam neko drugi. Francuskinje na času Šekspira u banji Herkules. Francuskinje su najzad stigle, u pozorište puno cveća i razblaženog sumpora. Razgolitile se zmije sa ćubom na domogledu tog leta, grad je mirisao na slatko od ruža i svakojakva preobraženja našim preneražene Bečom. One zagledane u Srbe putujuće bioskope, u harmonike kojima smo teglili muku, ponosni na sebe i veru u sebi. Pamtim jednu neomurna u jurišu, pomahnitala, sletela je sa bračnog postolja na krov orlovitih Domogledovića, Kapuleta, Sinji, Sibinjana. Dotresao se do nas autobus pun naivnih markiza studentkinja. Druga je, čim je zagazila u Černu kod Dunava, postala carica riba, kakvu video nisi sa urednim brevetom između kamena i kletve. Od tog sam dana počeo da dišem na pseće škrge. A treća, čuvena po silovanju muža, muškarica zlatnih peraja, doletela pravo iz botaničke bašte sa afričkom kugom na horizontu. Sve je, pesma ponajviše, mirisalo na samoubistvo, u besu je potpalila lomač u planini i namah nas oslepela. Bili smo zbunjeni, bili smo ludi i ne znajući preletali Robina Hooda, pravili se Englezi. Nikako da ukapiramo, od njihovih smo živeli palimpsesti. Sa Montparnasa dole pršale su nasred naše avlije. A sećam se jedne, Bože, mlađe od knjižare Šekspir, u kojoj je, kako mi je priznala sama, prvi put bezglavo posrnula u čitanju. Od tog se dana lečim od Francuske. I nijedan mi rečnik, evo, već više od pola veka, ni Vukov, nijedna egzotična reč ne pomaže do današnjeg dana. Ni dan srpskog jezika, ni njegove svečanosti, nijedna enciklopedija plemenitih zanata. Nema te ergele, ni te obudovelice da me vine u oblake, do Luvra makar il Mulen Ruža, i otvori mi oči da progledam na nozdrve i pronađem stazu. I odbranim sebe. I odbranim banju Herkules i Beč i sve gradove sveta od zlatnih gusaka. Nikola Vukolić, kuća predaka. U vodi od uroka čitam sudbinu predaka. Ječi srce nejavno, ni sjenku straha, noć silazi u dan polako. Muti se, mrsi se, puca voda od uroka. Reperim sav mrakom, još ječi srce nejako, neko nepoznat ulazi u kuću predaka. David Kecman Dako, kad budem oblak. Doći će moja draga i hodit će prostorom koji ni usnu videla nije. U bilo šta da se zagleda, rukom da mu se primakne,
učinit će se deo mene koji se u svemu tome pomalo skriva. Mahnut će kraj staze otežala grana lešnika. Trkom će na sve strane krunice maslačka stopalom umornim da ih ne povredi. Oglasit će se iz krošnje lipe ptica glasom koji do tada nije čula i odmamit će duboko u šumu gde nikog znanog neće sresti i bez zebnje mu ispružiti dlan. Dok hodi, kao da lebdi prostorom koji joj se ni usnu nikada više neće ukazati, primisli da je usred lavirinta iz kojeg za nju vidnog izlaza nema, pogledat će u snežni oblak iznad nepregledne šume. Oblak koji dobija obličje moje glave, oblak ptica s krilima od mojih praznih ruku, osmehnut će se i pokazati joj put. Iz košmarnog sna kad se izbavi, samo će ona znati gde je i zašto pod čitavim krovom i belom plahtom do kože pokisla. Bojana Stojanović-Pantović. Pričat ću ti jednom. Pričat ću ti jednom o svemu opširno kako je bilo posle. I da sam odsutno dugo stajala u mestu, licem prema krošnji breze, kad je tiho obasja svetlost, kad savršeno ocrta njenu senku. I kad se jednom sretnemo opet, možda nećemo biti dve, već samo jedna. Moje i tvoje pamćenje opiliće vreme kao i zaborav. Kao i zaborav. Ja sam Valentina Čizmar i pročitat ću vam pesmu Cvet u kamenu. I kamen se pobediti može, kao što divlji cvet izrasta iz stene. U krhkosti svoje razbija kamenitost neprobojnosti i useljava je u sebe. U sok svog izrastajućeg opstanka i pravi most između uma i srca kamena. Marija Šimoković, dok nasmejani nebom putuju. U moje pesmi svaki umirući čovek dobija seme dinje. Sa njim se u svemir uspinje na svoju zvezdu. I dok avgustom zvezde padaju, a devojčice se ljubavi nadaju, pada i seme dinje, pada u travu, na inje. I tu počinje da raste. Onda se sanjaju laste, dok devojčice postaju majke i pričaju istinite bajke o životu što samo jednom biva, o dečaku što ubija diva. I mi znamo da sve to već znamo, da treba se setiti samo. U moje pesmi svaki umirući čovek dobija seme dinje. Sa njim se u svemir uspinje na svoju zvezdu. Nedeljko Terzić, pesma Gola voda. Kosmičko ogledalo nije prihvatilo naše likove. Imamo samo jednu mogućnost. Čujemo glasove mnogo blizu nama. Zabluda eha postaje obsesija, ne razaznajemo naše likove i moć glasova. Omamljeno hodamo bespućem. Nismo bestelesni. Zahvali smo alhemičarima za naša beživotna tela, niz koja lipti gola voda. I to je sve u pustinskom prahu, koji okružuje jedini vidljivi put do tačke na horizontu, gde beskonačne kolone prokazanih nestaju u protoku. Duško Novaković, posle svega. Jesi li i ti pisao o njemu, o prethodnom vođi tvoje zemlje?
jesi li se propinjao na prste, ponet žarom pesme? Jesam. A i sve su moje pesme bile, čini mi se, čak i one ljubavne, o njemu i njegovom vremenu. No sva sreća bile su loše i niko ih nije uočavao, ni cenzori, ni partija, ni čitači iz odeljenja političke poezije. I nikome zbog njih nije nikada umlatio na mrtvo, kao neke druge, mada sam stalno bio kao neki drugi, ali zašto sad, kad ga nema, sedim u sobi sam i plačem? Crvenilo i žar, sve ostalo je strast. Stevi Žigono. Životu, jer je kratak, važna je samo strast. Vremena nema za znanje, čak ni za porugu, rug. Samo do zadnjeg daha pripadati jednoj ideji i za njom ići do kraja. U suprotnom si školjka, tvrdiš nad biserom, al gnjurac stiže sa nožem i mrežom i tvoj biser već sjaji na putenoj nekoj gospi koja je poznavala strast. Položi kratko, privremeno, ovo nepostojeće ništa za nešto što žari i zari. Plačem kad u oganj i zemlju silaze montanjari. Oni su se tukli za nemoguće, oni su odbacili stvari. Ništa gramatika, samo strast. Zakone donose sluge, na nama je da ih kršimo. Ljubav neka je anarhija i njezin čudesni sklad, koji izdišu na križu, koji se spaljuju sami ili jurišaju u propast. I to su braća naša, sjekire što se ljube kad su zabodene u panj. Iz njega ih može iščupat jedino žestoka vatra, plam u kome će nestati držalje. Sestre su nam oganj, sestre su nam stoga što će ih pojesti rđa. Njezina strast da guta, da proždre svijet oko sebe. Sve što je stameno, gordo, sve što je poput nas. Večer, Vuković. Patrijarh Pavle nad otvorenom jamom. Kad vadili kosti mučenika ponad Popovog polja, Miholjskog leta krajem veka beščašća, preko sedam i sedam sela dugački stolovi od žutih jelovih štica. Na jednima lobanjice, na drugima cevanice, na trećima nadlaktice, još... Nebojša Hlapčević, Osvajanje vazduha. Jedan veliki hrast, nabrekao, širi ruke i uzdiže se, poput Ikarovi krila, i pokreće vetar, pokreće vetar, i pokreće slike u sećanju, pokreće iskre ognjeva zapretenih, i pokreće obzorja jesenjih ridina, pokreće ples belih leptirova, pokreće vreme u kojem sam te voleo, i pokreće sivu pešadi u dubini noći, prokreće vodeni cvet iza kućeraka neprestano. U dubini moje duše uzrasta jedan veliki hrast. Za tebe sam ga obelio, naš zapis nabrekao širi krila. Dragan Jovanović Danilov. Pesma o bračnim parovima iz prohladnih severnih zemalja.
Sasušeni starci i starice, koje je zahvatila neumitna jesen, još uvek zaljubljeni bračni parovi iz prohladnih severnih zemalja, drže se za koščate ruke i obilaze Beograd. Nesumnjivo, pošteno su odradili svoj radni vek, već su i živeli svoje živote, godine su brzo prošle i sve što će im se u danima koji slede dogoditi, čist je dar. Dokoni, verovatno bogati, a možda i pobožni, sa iznenađujućim ponosom idu s jedne destinacije na drugu, a ja se ne mogu oteti utisku da oni zapravo ne idu nikuda. Obasijani prolećnim suncem, žure se da snime sve znamenitosti grada. Vide ono što gledaju, gledaju ono što ne vide. Ništa za njih nije tako dovoljno nezanimljivo da se ne bi moglo posetiti i fotografisati. Smirene iznutra, potpuno neuzrujane, onako mušmulasto zgužvanih lica, zamišljam te postarije evropske bračne parove pred Keopsovom piramidom i grobnicama što otimaju čoveka od prolaznosti. Ti ljudi očigledno znaju svoju meru i kao graditelji iz faraonskih vremena zasigurno nisu gradili ono što nisu mogli dovršiti. Dok mi, odlazeći prema Kalemegdanu, lagano izlaze iz vidokruga, svraćam pogled na jedan drugi beogradski prizor. Napokon, kraj fontane tu su i nezasiti golubovi. Uz klepet krila otimaju se omrvice. Mali, pernati zlikovci ne mogu znati da su im te mrvice ostavili baš zaljubljeni bračni parovi iz prohladnih severnih zemalja, što nastavljaju da žive u tužnoj pesmi koju sam napisao u ovaj zimski sumrak, neispavan, sklon seti u pogrešnoj vremenskoj zoni. Rajica Dragićević, Mališevac. Kad već kroz moje snove s belegom snovidnice protičeš kao reka, na Mališevac se namini utvrdu da podignem od bele izmaglice, opalog lišća zavičajnog pesmom dočekanih zora, od smeha razbi brige dokolice i priča sa izvora. Da obnovimo to uzvišenje, dvorac iz bajke, na kojem u dubokom snu čukun deda Jovan, evo stoleće stražari, da dozovemo ga za sofru na večeru i prođugorimo uz frulu gusle gajde o vremenu davnom, da zapiljimo o lepote u njegov sahat stari. Odatle pogledom da uznesemo se na tri brda, kao u Heladi, stolovak, božac, vrove, ispustimo niz tri rečice svete, rzavsku, krompirsku i krasinsku, koje sastaju se na jednom mestu u luci našoj, opasuju Mališevac i grle kao dete. Da oživimo stanište u bespuću, što pridigli su bili moji preci u varljivom hodu kroz olujno vreme, pa da se oglasimo kliktajem kao orao, kao pesmom ševa, kao pesnik što se iz sveta rasklimanog iz razvaline olupine vraća ognjištu, predelu, pretku, šumu i huku reke smeštenom u detinjstvo iz kojeg kao prenut starac peva. A zavodi me beskraj ona utvrda što čitava u pesmu stane, a progoni me treptaj kuc-kuc neumitno što odbrojava sate dane. Tobias Burkhardt, Nemačka. Jetzt. In den Wind sehen. Slatko Krasny. Eine Zigarette nur. Und wir ersinnen masseldicke Momente am Wasser, an Ufern, die zu Glut werden, in Worten, auf schweren, manchmalig Wink. Noch einen Zug, denn wir glühen hinaus und hinein in die Ferne der verdoppelten Jahreszeiten. Was einst, wenn einst. So sagen wir nun niemals nicht. Immerhin klingt doch
die Stimme fort. Svetozar Savković. Čelična užad ili o sajmama. Ničega ličnog ovde o znanju kao obećanog i zamišljenog sveta života. Šta se to zbiva ljudskom rodu? Sajlaste mreže, klate i nose, klonulo plastično cveće, veštačke tikve. Zaseca reč u sliku stvarnosti, dok moć iluzije obrće oblake. Gle, farbaju nebo, nebeski svod. Sajlama putuje čovek i čitav zemaljski rod. Klize karike i koturovi, podmazani slonovinom masnom. Dosežemo do preleća i otpraćamo zime. Paživo sa sajlama. Male i velike scene sa kamernim orkestrima, čvrsto okačene. Sajlama se izvlače, navlače i zavlače. Svetovi čuda u kamerama. O sajlama se ne zna da su upletene pruge u obretenju novoga sveta. Hvala. Ali Šelah, العراق. لم تقم في الصباح القصيدة، كان عمر الكلام المغمس بالصمت يخبو، وكان تكراره برئات الأعاجم أثقل، فالكلام الذي يرتدي سلكه ليسافر أعمى، وكلام العيون له ريبة في التلقي. لغتي كنز من أبحر في الحروف، وأنا معدم بأغاني سواي. أحسب اللفظ معنى جديدا لفقري بحكمة من ماتوا على سرهم، وقد كتبوا في البياض الموارب ذاكرة من صحائف أوهامهم. القداسة مكرورة بالمسلات، وغدا لن ينام على حرفهم حرف أسلافهم. لقد فضح الماء صوت النبي الجديد، وصار رسولا على القادمين بشأن معاد. وحين تفيق القصيدة من نومها في الكلام، ستكشف عن ساقها للأكاذيب. لا حقيقة في النص غير الهوامش، ومن زعم الريح تأتي بمن ذهبوا لن يطيل المكوث بصوت غريب. سيبقى المغني الأخير وحيدا يغني بما يقلق الألسنة، ويبقى لكم حين يرتبك الصوت أن ترفعوا جرحه باليدين. لماذا إذن هزموا؟ ولماذا تفيق القصيدة؟ ولماذا يغني المغني؟ ولماذا تموت اللغات؟ شكرا. Yo soy Yona Borcak y vengo de la Argentina. Los eses son inútiles. Nombres encendidos y nombres apagados. Incandescencias corrigiendo brújulas en los brotes de la hiedra. Puertos abiertos y puertos cerrados. Cauces y nortes, lindes y amarras, trances sobre el haz de la luna. Páginas de bitácora con letras de grava compendian enraizados derroteros desprovistos de faro. Los heces son inútiles para el retoño. Embarcan la carga en la savia de gemas, zarpan más allá del muro. Muchas gracias. Mihal Đuga, Suđić Kam. Ešte li jednu mladost mi dajće vlatkinje, ešte li jednu možnost, aby spev úplne dozrel. Veď aj teraz, kým spúšťam sa po svahu svojich myšlienok napiť sa vody z horskej studničky, hlboko v doline pri rieke mladosti v náhodných otlačkoch objavujem jej úsmev. Preto mi doprajte vlátkyne, nech dopíšem ešte túto báseň, ktorú ako oheň nebeský nosím v srdci, hoci to už bude naposledy. Nech splanie napokon láska v tele,
v tejto pokornej krajine tieňov, kde vznešeným údelom človeka je dodržať svoje slovo. Aspoň na okamih byť skutočným tvorcom, aj to mi pre tento temer už vynosený život stačí. Miroslav Cera Mihilović, Nova mantra. Drznuše se da pokažu prstom na onoga što kleči pred krstom i što nema, i to da mu sruše, da mu vežu kamen oko guše, da s kamenom i on o kameni pa međašem udare po ženi, otmu porod, do praha ga satru, satru seme, novu sroče mantru, dignu službe, gumicom izbrišu trag i ime toga što kidišu. Koda može i živo i zdravo da umrtve krivim kad je pravo. Onako mlad i lep. Kad sam bio mlad i lep, gajio sam životinje. Čudne životinje u sebi. Njihova imena nisu važna jer štala je bila visoka, tamna, duboka i topla. Bio sam pažljiv sa njima, hranio ih, pojio i puštao svakog dana da slobodno trče. Potom sam im punio jasle hranom, stavljao im čistu prostirku i svežu vodu. Kad se najedu i legnu da odmaraju, penjao sam se na lestve kraj drvene kotarke i grlio mesec, zadirkivao zvezde i čekao jutro. A šta sam drugo i mogao, onako mlad i lep. Enes Halilović, Putopisci. Kaže Herodot da je video mrave veće od lisica. Kaže Antonije Diogen da je ploveći ka Arktiku stigao nadomak meseca. Kaže Marko Polo da je bio u Kini i nije video kineski zid. Saša Nišević, reči. S lampom na čelu silazim u rudarsko okno, u podzemnu reku po kristale soli, zlatne opiljke i varnice, po krilate ribe i jaktove što ih vreme izvaja u utrobi zemlje, po zavetne i nasušne reči što bubnje u mom bilu poput trutova u pčelinjaku, po otrovne i medonosne reči, po kapi Božje što dele i drže svet. Radivoj Šajtinac, poeziji. Video sam te kako mucaš i slušao kako kličeš. Prisvojile si mi sve slabosti, preosjetljivost pretvorila u pričalicu. Čak mi ni udave nisi poštedila. Vodanje ili milovanje bledelo je u opisima. Oprez je postao čitki mraz, a blisko postalo nispisano. Kao police od oblaka zdjapile su u belini između redova, izazivale i posticale kao podloga koju izdjedaju reči kao crvi. Milica Drndarević, maline. Ljudi koji beru maline se nadaju da će dovoljno izdržati na beračkoj galiji za novi, bolji život posle tog neprijatnog leta.
Ljudi koji beru maline štede za podno grejanje, za ugodniju zimu koja će doći. Neki od tih ljudi imaju visoke stručne spreme i propale male biznise. I dok pune gajbice, nekad sitnom malinom, nekad pljuvačkom punom žuči, strastveno mrze skotove za koje beru. Jedna izuzetno debela devojka je pevala 14 sati. Sam Bog i gonioc berača malina su joj dali šansu koja joj menja život. Posle ovog neugodnog leta šminka će seljanke po kućama, tako profi da ni same sebe neće moći da prepoznaju. Otići će na more sa dečkom na kraju ovog neugodnog leta, on nije bio njene sreće. Radi u zagušljivom predvorju pakla. Svakim danom odumire dobar deo pluća za pristojnu platu. Tog neugodnog leta su nas gazde u traktorskoj prikolici pokisle odvezle u grad na kraju tog neugodnog dana. Svi su bili toliko radosni da su me ostavili na trotoaru sa 30 zarađenih eura u džepu i istegnutim ligamentima na nogama. Komšije su mi rekle da sam se toga dana rapidno prolepšala. Ne zračim zadovoljstvom jedne najzad zaposlene žene. Tvrdili gdje nas net, pro krasotu mne. Da, ocenil ja tu krasotu i pobival v Parižu i ne umir. Нахальный негр мочился на мосту. И рококо я видел, и барокко. И пил в кафе коньяк и кальвадос. Там все не так, как в песнях, однобоко. А покурить – широкий выбор доз. Меньшинство и немало черной расы. Уют в отеле, в сердце не уют. И лесбиянки там, и педерасты среди хиджабов во дворах снуют. Я не плюгавый стихотворный нытик, сажусь в автомобиль и на коня. В Париже вы меня не хороните, мать ждет на сельском кладбище меня. Анница Гарич, нужность. Данас је стала киша. Небо се управо одљутило, а ви појма немате да бисте можда могли и да ме волите. Ne suviše, naravno, jer šta bih sa tolikom ljubavlju. Pristajem da me volite kao miris soli vašeg mora, kao jutarnju kafu ili šetnju tašmajdanom. Da me volite kao ljubavnicu, kao glumicu u sporednoj ulozi neke trećerazredne drame, kao razvratnu bludnicu neshvaćenih žena Almodovara. Da me volite nežno kao da me ne poznajete i ludo onoliko koliko je vrisak voleo svog munka. Da me volite bilo kako, danas, ovde. Da me volite donde, dokle je ljubav ovoj priči nužna. Sutra će već biti dovoljno što svoju misao o vama, svoj uzdah, tananu bol koja kad-kad prija i misao sreći, volim, o, kad bih vam samo mogla reći koliko. Dedicalo, que des amparo a la sombra de ti, que des precio a lo que tienes. Que des pecho a lo adverso. Que des gracias a quien te hizo sufrir. Que des cartas a quien sepa jugar. Que des dicha a quien guardó silencio. Que des nudos para seguir atados. Que des entumecer el cuerpo sobre un abismo. Que des en más cara vida que esta. Que des encanto de lo perdido. Divna Bijelić, Novi Sad, Srbija. Gostinska soba za nepozvanu gošću. Gospodjice Nesanico, baš si ljubazna. Trebalo bi da povećam vreme u kom ću misliti malo. O smislu i nepotrebnom. O ljubavi i ravnodušju. O udaljenim i bližnjim.
kako bih ja bez tebe, gospođice Nesanico? Kako bih osvestila se, nesvesno pretočila u svesnost, razbistrila ljubav, pa napravila razliku između sebe i one bolje sebe, pa i one gore koja bih mogla da postanem, ako li ne razmislim o svemu, pa i sebi. Da, kako bih i šta bih ja bez tebe, draga mi, moja prijateljice, velelepna i noćna i istrajna Nesanice. Zdenka Valent Belić. Nesačuvano pismo Milene J. Francuk. Pišem vam, šta bih drugo. Pisati jedino i može neslobodan čovjek, makar taj čovjek bio i žena. Pišem vam tako što dopisujem uzdahe u razmake vaših reči, prevedene na moj jezik, vaše misli zvuče ljubaznije od ljubavnog priznanja. Ja mogu da pišem, da dopisujem jecaj kad god mi srce zadrhti. I to može biti najvažnija stvar u ovom obliku postojanja. Pisma su naša ispovest i gladne dece, nezadovoljenih strasti i usamljenog samoljublja. Pesme su naše, uspavanka nerođenom čedu, u uzajamnoj krivici nas živih. Strah me, mili pišče. Od pogleda vašeg strepim kao izgubljena duša na strašnom sudu. Zamišljam taj pravedni gnev nalik Božjem dok izgovara tu presudu da nećemo nikada naći željeni mir. Ni vi, pisac, pa ni ja, tumač tog dela. Vas dvojica, svevišnji i vi, specijalisti ste za glavobolju, svaki na svoj različit način. Od reči se vaših razboljevam i tim istim vidam svoje rane. Vi ste meni češće pisali pisma, pisali ste mi pesme, mojim ste očima videli sebe, a u stihovima čitali svoje. Upako svemu, dobro je pisati, mirnija sam tako. Uprkos svemu čvrsto verujem da postoji neki smisao ove ljubavi. Pišem vam ovo nenapisano pismo, jer jedino to može neslobodan čovjek. Pogotovo ako vam nije žena. Nikolaj Jeremin, Nova Hopova. Слава Тебе, Господи, Пресвятая Троица, за поездку дивную в Хопов монастырь. Русская игуменья в Сербии покоится, а душою чистою молится за них. Годы не осилили стены Рушкогорские, память об игуменье, мраморного дворе, чудятся паломникам отцветы фаворские, гревшие апостолов на святой горе. Помолись о странниках, добрая игуменья, помолись о страждущих, о моей душе. По словам апостола, во Христе безумен я, благодатью Божией исцелен уже.
и бунья сербий покоится, а душою чистою молится за мир, а душою чистою молится за мир. По линијама успоредни, моја и њезина старост нису иста, али истој истости иду. Гледам њезину глузу бриједу с мноштво мрља разноликих. Архипелаг то је исцетан на мапи времена простора. Путовати њиме мучно је, тегобно. Узмем ли сукњу, сачинену од разнобојних закрпа, поразбацаних у нереду, kao putokaz našega putovanja, nepreporno je da ćemo ući u kušnju. Teško je da bi i najumješniji kartograf mogao sačiniti takovu pomorsku kartu. Putujemo zajedno, već dugo. Očni kapci su mi teški, glas promukao. Budućnost nas ne zanima, kao ni prošlost. Rado ćemo podijeliti kornet sladoleda od vanilije, gledati preko ramena na životne nedoumice, gledajući si u oči, graditi laboratori oblika i boja. Po vrhovima cipela mojih potamnjelih znat ćemo da počela je padati kiša. Ruke ti tada počnu podrhtavati, postanu hladne. To vrijeme kada ti se nasmijem očima, primim te za vrške prstiju, zajedno pođemo prema pješčanu žalu. Na mjestu gdje ćemo sutra dan sjediti, pronaći će dvije malene školjke pune jutarnjog svjetla. Predrag Pravec, Zagreb, Hrvatska, tijelo beskraja. Ben Berber, pjesma Laza Kostić u Prošedolu i snjige svirala i Čamirić. Naslonio Laza Kostić u Krušedolu, rusu glavu na ruke, pobočio se dlanovima, drže otrezano misao, drži svoje godine. Dolaze kaluđeri, prilazi iguman, zovu Lazu na ručak, na počinak, na tihe molitve. Ništa ne odbija Laza Kostić. Hoda za monasima, glu i slep, sa glavom među dlanovima, sa francuskim dnevnikom posred čela, a niko ne vidi da Lazinu glavu pridržava Lenka, ta senka, bleda i vitka, prozračna i mlada, pridošla iz sna, iz danog leta, dozvana Lazinim stihom sa onog sveta. Zovem se Vesna Egerić i govorit ću vam svoju pesmu Bestebica. Bestebica, kao da si nestala, još uvek zovem tvoje ime. Idila spojenih sudova je prestala, ja plašim se još jedne zime. Dani se nižu kao crne i bele dirke na klaviru. Ukucavam u mobilni telefon, javi se. Da li sad počivaš u blaženom miru? Uprko svemu, nebo i dalje plavi se. Sve ih je manje nego što je bilo. Oko mene su samo sene. Pa se i sad ponekad pitam, zašto nisi povela i mene? Dejan Aleksić, Ihtiološko spasenje. Stari lokalni filozof vraća se iz ribolova, kotarica mu je mokra i prazna, ali on se smeška kao da je pronašao ključeve života. Uskoro će zadremati na klupici pred zgradom, u senci bilborda s optimističkom frazom. To je oronuli kvart gdje dani vrte se nalik tocilu na kojem dosada oštri svoja sečiva. Svaki čas po neko čudo dođe da lizne svoju krv, ali dođu i deca donoseći kutijice s novim rovcima i glistama u zamenu za mali trik. Stari lokalni filozof prepipava džepove tražeći špil karata, šapuće nešto sebi u bradu kao da razgovara sa gluvonemim ribljim bogom, dalekim za dela ljudske samoće. Najbolji moji drugovi,
stoje na drugoj obali. Za njima nebeski lugovi. Rajsko su voće probali. Da li upravo stoga imaju osmeh na licima ili svetli ozarje Boga kao mala lampa na svicima. Sa zvezdom koja pada, treperav, ostaje trag. Možda upravo sada odlazi neko mi drag. Nikakav drugi znak iz nebesnih visina, samo je gušći mrak i teža je tišina. Radomir Uljarević, graditelji. Pa što su onda kuće gradili u nebeskim gradovima? Što su temelje kopali tamo gde nema zemlje? Što su kamenje donosili, a nemaju ih na šta položiti? Što su rogove na kuću stavljali kad nije bilo zidova? Što su kuću pokrivali kad nije bilo ni kuće, ni mesta na kom bi mogla postojati kuća? Kako su onda u kuću ulazili kad nije bilo vrata? Što su nas tamo upućivali kad smo im bili deca? Što su se sveta odricali, a ništa nisu zadobili? Što su preko mosta koga nema prelazili reku koje nema? Kako su postojali na strani koja ne postoji? Kako ćemo razgovarati sa onima čiji jezik je svezan? Pa šta smo onda tražili i kako se nismo istražili? Gabriel Alten. Tordu. Tordu. Des arbres sont tués, les doigts flétris par le péché. Les hommes sont tordus. Mais un ciel bleu brisé, à bec d'aigle, se pose sur une pierre. Deux serres sur cette pierre, le bleu qui avive et qui tue. Et ce n'est que triangle de ciel, de vent et de végétation devenus rares. Et nous avons les yeux à terre. Où est la porte de l'amour? Le cœur sera tranché par ses propres questions. Puis le temps s'accentue. Les mots deviennent laids. Nous échangeons la liste de nos torts. Tu m'as fait, je t'ai fait. Le tort est une attelle et j'ai pitié de nous. Fermer la porte de l'amour. Et nous avons figé notre tristesse dans des statues sublimes et maladroites. Car nous exagérons beaucoup nos œuvres. Ô la pierre, pierre, bêtes et statues, bêtes romanes avec évêque et cintre et taciturne, le cœur cautérisé peut-être, sous les plis bien peignés de vêtements pesants. Oh, vous qui veillez au-dessus de la mort, vous qui résistez à l'ennui, apprenez-nous notre légèreté et sauvez-nous de notre inanité. Nous avons tant traîné les pieds, tordus, tordus, dans l'odeur incroyable de l'été, les doigts tordus par le péché. Quand
le ciel, joint des bouts d'images intactes au fait des maisons, au fait de nos mains. Parce que l'amour manque de tout, parce que l'amour manque de nous. Branislav Živanović, Ožiljak. Silazim u pesmu kao sidro koje traži svoju dubinu. U srcima reči kucaju duže nego pod prstima. Zapisano postaje nova uzaludnost u očima razrešenim odgovornosti. Izgovor za neprolazni stid. Kvake i nokte stisnute u dlan dana. Ali pre nego što se spustimo u stanje staro, koliko život, valjalo bi dodati. Ko voli da gleda raspadanje, poneće teret crne boje. Ima izvesne utehe u gubicima. Rana je lepa kada nastaje. Dobra pesma je poput silaska po smrt i to ne bi trebalo menjati. Eduardo Moga, España. Chirría un grillo. Chirría un grillo, solo uno. De todos los grillos que podrían chirriar esta noche, solo lo hace uno. Su chirrido raspa el aire, araña siderúrgicamente el oído, hasta que me acerco. Entonces cesa. El silencio que brota restaña el aire herido, pero ese cauterio es tanto un bálsamo como una aflicción. El ciprés en el que pernocta el grillo también es uno. Hay otros árboles, pero no desmienten al ciprés uno, al ciprés alto como la noche, vertical como la noche. No se cimbrea, encaja en la oscuridad como una cuña de jade en una pared de pizarra. Paso junto a los dos, el grillo que ya no chirría y el ciprés solo, con mi propio silencio a cuestas. Mi soledad tiene dos piernas y un corazón y una lengua ciega que se suma al coro ausente del insecto y el árbol. Yo también soy uno, pero esa unidad no me define, sino que me desfigura. Me atropella el ruido paralizante de un motorista. Quizás su cabalgadura encierra una legión de grillos o un vendaval de cipreses, pero es un ruido solo, un hombre solo, una noche sola. Sigo andando. Cada paso es un grillo que enmudece, un ciprés que se adentra en la negrura, un yo exento de otros seres que oye su propio chirriar en el vacío metálico de la noche, repleta de ruidos que no respiran, de multitudes que no son nadie, que no apuntan al cielo ni a la tierra, sino a una inhóspita laxitud hecha de tiniebla. Cada paso es una isla. Yo soy una isla. La luna, nevada y sola, es una isla. Me alejo del ciprés. Quizá el grillo que lo habita haya vuelto a chirriar, pero ya no lo oigo. Me acerco a otro ciprés. Es más alto que el anterior. También lo despinta la noche. Pero este no dice nada. No acoge a nadie. Solo habla él, mudo. Cuando paso a su lado, mi caminar se funde con su entraña. Se vuelve su tronco, su unidad. Otra unidad sin lengua, oscura. Pasa un motorista más. Su ruido es el silencio del mundo. Continúo, solo. Muchas gracias. Bonjour, je m'appelle Jean Portante et je vous lirai un poème de mon livre La tristesse cosmique. Que feront les clés quand les serrures auront disparu et que les étoiles, comme des olives presque mortes, entreront sans frapper dans la chambre
Et la chambre, que fera-t-elle au moment de la récolte? Qui dira à la Voie lactée de ramasser son drap et de le replier? Toi, quand le poseur de questions s'en ira, tu seras capable de dompter les étincelles filantes dans la cheminée, et du lait renversé, tu ne lisseras que la peau. Mieux vaut veiller un feu verrouillé que rallumer la grande ours. De nuit, tous les dormeurs ont 1000 ans. Pour faire un mort, il faut une assiette d'olive et un bol d'éternité. Moj brat spas. Rodio se kada trebalo nije. Pa ga je smrt pokosila pre prvih znakova govora, pre nego što je mogao reći čemu život, koji ne može osetiti, kome se ni za trenutak ne može radovati. Moj prvi brat Spase stigo je na svet i otišao iz njega 23 leta pre mog rođenja. I nije ostavio iza sebe nikakav trag, osim nesvestan nalog majici da ga kad-kad pomene kao prvi prst na ruci srca. Ali moj brat Spas, davno preseljen u prošlost, nije zaboravio na budućnost. Naučio je puteve do mene, deli sa mnom pamćenje, bogati i prazni zajednički život kao izvor koji ne može da presahne. Jer ga stalno napajaju izvorišta, stalno zasićivana smrću, ali i vodom života. Oda jeseni. Jeseni grimizna, pompozna, gorda kao gospođa Žiča. Jesi li tek ora pozna ili najrajskija od priča? Zovu te prolećem kasnim tamo dole, u Anadoliji. Zažižeš kresove krasne, od Galičice do Golije. Jeseni jasene setni kraj voda preobraženskih, zvučiš kao ausensija, imaš dar suza ženskih. Na maternjem si mi osin i puškina si osenila. Pod očima ti tuamno sen, tek sad sam je ocenila. Prvo sam napev ti slušala sliven u nedra obala, zatim te dugo kušala, jezikom čulnim probala, dok te ne spozna. Ah, blesni, zlačana kao secesija, jedra ko puce bez plesni, jeseni, jesi esencija, slasti. Đorđe Kuburić, pauk, raste na motiči, prede do sunca. Stvorio je mesec i zvezde. Rado se prerušava u pticu. Budući jutarnjim demiurgom pije rosu. Grešan je i kažnjen. Iako lovac, lako ga je uloviti. Gonetajući, umrzio je svet. Bdi nad usnovnim telom. Taj vasinski pesnik nema krila, a leti. Dobar dan svima, ja sam Dragan Jakovljević iz Budimpešte i reći ću vam stihove svoje pesme Trag, koja je objavljena u zbirci Zrno ludosti na srpskom i mađarskom jeziku. I sada pokat kad jedan davnašnji san kao tamna kiša siđe na polja senj. Slušam taj romor, zev prošlosti na rubu dugih noći, pomera vazduh koji se ruši i pretapa u svetlucave čestice, suve od lišća topole i plamena voštanice. Daleke obale bivaju još dalje, one blistave poslednja čistilišta pred sanuće. Svet uzmi ovakvog kakav jeste, ubog i nezdrav, blistav i silan. Oproštaj će ti dati i kada za njega ne moliš.
ali drhta i ostaju za šetnju nekim novim poljima senki, kao nerazgovetni odjek oluje koja prođe, a da za sobom ne ostavi trag. Đorđe Nešić, prozor kroz koji Dunav teče. Jednom, ako se razmrsa niti i poraz prestane da peče, kad mine sve, da mi je biti prozor kroz koji Dunav teče. Pa da kroz mene pogled ode u zoru kada sunce grane preko široke plave vode do Topolika s Bačke strane. A uveče, kada se zgusnu na meni kapi bivše pare, da mi prenošto mirno usnu, teči prsti, crtaju šare, da mi je biti bar jedno veče prozor kroz koji Dunav teče. Lijepi pozdrav iz Subotice od Zvonka Sarića. Poezija koju ću pročitati nije posvećena koroni, ali jest nekim drugim virusima, kao i neke moje druge pjesme. A ova se zove Vatre Subotice gore i sad ću je pročitati za vas. Ovo je početak. Prijatelju moj lijepi, kakva se to ljubav prekinula? Ovo je početak, prijatelju moj lijepi, jedini moj prijatelju, početak. Bačka zemlja je spremna na sve, čekajući spasonosnu ljetnu kišu. Omorina pritiska, igram se cigaretom. Treba iskoristiti ovu priliku. Jesi li prestrašen, prijatelju? Ovo je početak, prijatelju moj lijepi. Ovo je početak, jedini moj prijatelju, početak. Netko je ukrao tvoju sreću, ime, srce i dušu. Ako tražiš nevolje, naći ćeš ih uz mene. Nema više onih koji su te hrabrili. Pridruži se i upoznaj me zaista. Grbav je naš put, grbav. Ovaj grad se hrani lažima kukavica, očem napuštenih, šutnjom uplašenih, sljepoćom nadmenih, odustajanjem pjesnika. Ovaj grad se nadima od boli istrošenih žena. Ovaj grad se goji od obespravljenih i slabih. Bačka rasprodaje svoju najbolju djecu. Ni tata više ne brine, a mama i dalje pije. Ovo je početak, prijatelju moj lijepi, ovo je početak. Jedini moj prijatelju, početak. Stisni pesnice, ovo je borba, plamen sravnice okružuje gradove. Bačka zemlja je spremna na sve, čekajući spasenosnu ljetnu kišu. Mali luđaci, djeca, skeze na ulicama, iskoristi priliku koju ti pružam. Pomozi plamenu, znam gdje je izlaz na ta stražnja vrata. Vatre Subotice gore, Subotica je mala, kao pale drvce u plamenu. Političari su se upišali od straha. Znam gdje je izlaz na ta stražnja vrata. Ako te uhvate i lažno optuže, ako ti gradski sudac ponudi mogućnost bijega, ne prihvaćaj. Time ćeš priznati svoju navodnu krivicu i biti prokazan. Ovo je početak, prijatelju moj lijepi. Kako se to ljubav prekinula? Ovo je početak, jedini moj prijatelju, početak. Ovaj grad se hrani lažima kukavica, očajem napuštenih, šutnjom uplašenih, sljepoćom nadmenih, odustajanjem pjesnika.
Ovaj grad se nadima od boli istrošenih žena. Ovaj grad se goji od obespravljenih i slabih. Vatre Subotice gore, Subotica je mala, kao palidrvce u plamenu. Ovo je početak, prijatelju moji, lijepi. Ovo je početak, jedini moj prijatelju, početak. Ja sam Bojan Vasić i pročitat ću vam pesmu Ožujak. Zorom, cvetovi breskve izlazi iz školjke zapaljenih automobila. Haos, još nevidljiv, leži u stvarima poput senke i nad poljima kruži praznina kao nevešto docrtan gavran. Sve što se čini toliko jasnim, istovremeno i jeste i nije to što jeste. Nada, visi babe nadbite nad suvu zemlju. U sivo sada zavaljen prostor i reka teška kao starački nemar. Svuda su ušća i neka posebna sporost, slatka koma usnulog pčelinjaka. Ožujak unšavova, večno vraćanje istog, prljavo naličje toga da ne ostaje ništa do stalno hodanje napred, otvorenost, ožiljci. I strašni bog što se otvara pod kožom kao pupoljak koji gori. Rasulo se Srpsko na komate. Velikaši od sebe ne videše dalje. Prokletstvo nagriza sve jače. Stojiš gorda, okamenjena. Prašinu ništavila sakupiti treba u novi početak. Povratiti izgubljeno davno. Tren je večnost, kneginjo Srpska. Snaga ljubavi tvoje vekovno zbori. Muka je, kneginjo, sama si u nevolji. Katalin Ladik. Érezd, amikor bejövök az ablakon. Ez a ház már rég elhagyott engem. Már csak hatalmas, üszkös karokból áll, melyek puha agyagban ölelték testemet. Vakolata lágy és nedves volt, tele vágyakkal. De ha újra felébrednék benne, feledésbe néző ablaka lennék, együtt szürcsölnénk a tengert, hallgatnánk testünkben a hullámverést. Segítség helyett az orvos a lábamat nézi, ahogy megfeszülnek az izmok, miközben átemellek az ágyra. Meglibben a szoknyám, összeér a lepedőddel. Fogom a kezed. Legszívesebben szemen köpném, amiért bámul, de csak belesülyeztem a tekintetem a ráncaid barázdáiba. Megyünk haza. A mentőben egy sámlin ülök, mint valami kárhozat trónján. Csak a ló homlokát és füleit látom, a fölötte magasodó éggel és a pasztel csalódással, hogy tovább futjuk a mindennapos köröket. És a nincstelenségben gyarapodik a hörgések, a bekötözésre váró bőrfelületek, a váladék, az injekciós tűk és a lenyelt nyugtatók száma. Rossz angyalaid vagyunk. Nem sokáig bírja szárnyunk aprócska súlyodat. Alig lehet mozgatni, a tarkod alatti sebsziget minden súrlódásnál lehúz egy réteget rólad. Szinte kikiált a testedből a hús, hogy ne érjünk hozzá. Forrongó, taszító láva. A mentős a lepedő egyik, én a másik végét fogom, hogy bevigyünk a házba. Hinta palinta, bele a halálba. Négy csuklónyi erő a létezésed. A ló begyalogol a karámba, és sarokba fordított fejjel várja, hogy rásötétedjen. Kiterítelek. Szabályos rendbe egyengetem a végtagjaidat. Megfésüllek, megetetlek egy piskót a szelettel. A lila lavort az ágy mellé teszem. Bemutatkozom. Nem kapcsolom be a tévét. Befekszem melléd, megsimogatom az arcodat. Rácsodálkozol az érintésre. Ma fog megtörténni.
érkezik az enyhülés. Nagy utazásunk volt ma, kifáradtunk. Ezt már nem viszi el a szív. A ló a sarokba néz. Köszönöm. Kašnjenje. Kasno je za rano umiranje. Zakasnila sam na voz kojim su otputovale Janice i Maggie, Silvija i Marina, Biljana. Kaskala sam za životom. Spoticala se i padala. Trčala da bi ga stigla i obuhvatila obema rukama. Priljubila se i stisla ga u sebe, u njegovoj nesavršenosti, u njegovoj savršenoj ubistvenosti. Otimala sam se o njegovo dam, ne dam. Igrala sa njim igrice nesigurnih i zavisnih, hoću, neću. Učila i ne naučila lekciju prilagođavanja, veštinu zavođenja. Ostala slepa za banalnu izvesnost koja stiže bez zvona i praporaca. Judita Kašovicova. Takmer nehybne. Takmer nehybne splývajú červené rybičky v jazierku uprostred mesta. Pochopíš, že si tu sám a nikto iný ti nechýba. Krehká ružovosť kvetov je šťastím. Štvorveršia. Pýtaj sa, kto si. Zostaň. Rozprestretý. Pýtaj sa, kto nie si. Zostaň. Ničím. Ako nádych a výdych. Iba som. O, aké úžasné. Nemožno uniknúť z vedomia. Niet miesta na svete, ktoré by nedosiahol. Je otcom i matkom všetkého. Spán i no. Kde je tá zem, z ktorej som? Postav si dom na skale. Postav si v nebi dom. Radomír Andrič, Košova. Duvaju huni, avari Sloveni, neupućeni kažu, sa Dunava Košova duva. Srećom, pored belog hleba, postoji i crni. A crni je beo kada drugog nema. Blonky l'enfermé. À 44 ans, ses cheveux étaient blancs et il portait des habits râpés, tristes débris qui traînent par les rues un corps meurtri, comme il se décrit dans un autre portrait. C'est ainsi que grandit sa renommée. Pour que lui passe son goût trop violent de la liberté, Blanqui fut condamné à passer 32 ans, soit la moitié de sa vie, en prison. Grâce à quoi, il reçut pour titre de noblesse le nom de l'enfermé. Homme de santé fragile, il fit trembler l'État. Et plus on le persécutait, moins on en venait à bout. Après 4 ans passés au fond d'un cachot sur le mont Saint-Michel, qui se dressait noir comme un échafaud enlisé dans la vase au-dessus de la baie, il tomba malade et fut transféré à la prison de Tours. C'est alors que Louis-Philippe, considérant l'état du prisonnier et celui de l'opinion publique, lui accorda sa grâce, mais l'enfermé la refusa, clamant ainsi sa liberté. Quelques années plus tard, dans une autre prison et sur une autre côte, au fort du Taureau dans la baie de Morlaix, le conjuré, converti de force à la méditation, se prit de passion pour les étoiles et écrivit l'éternité par les astres. Puis, il retourna parmi les hommes, leurs espérances et leurs prisons. Srba Ihljatović, rani
doručak. Nisi stekao u životu ni čestit tiganj, prekorno veli moja domaćica, kućanica. Na čemu sad da ti ispržim kajganu, ispečem čimbur? Potvrdno klimam glavom, sušta je istina, tolika do nje veće i ne može biti. Spavam obučen, s cipelama na nogama. Šta ako se sluči da noćas otpočne treći svetski rat? Zar da me neprijatelj zatekne nespremnog u gaćama? Živim u kući s niskim dovratkom. Kad napadač nahrupi, morat će da se sagne, taman koliko da mu odrubim glavu. Živim u kući s dva ulaza ili dva izlaza, već kako kada zatreba. Ako je dušmanin nadmoćan, u bekstvu je spas, u povlačenju brzoj odstupnici. Nisam stekao u životu ni čestit tiganj, zato s dlanova pribiram ovaj rani hajdučki doručak. Popatištata, utajom li bratot naš skukovito se prefrla v tuđi carstva, pod miška tutka šuškava košula zmiska, se čudili za kogo toa strpljivo od iskoni rezba med laboko davovo vedro, vrz luto vetrovo jaže, torđo sanoto bakarno sandače, izgreva tvojeto koleno, Božem naprašeno so neovdešno nekoje vdahnovenije. Rđosovali među seminja zafrlen našiot brat, doverljivo so ostricata što ne osvetluva. Silieta čučuligata, polzavo cije na vrvot, na svojeto nebo Bog. Владимир Симаков. Стихотворение называется «Сермиум». Есть в Сербии Сермиум, город древний, хотя его на карте не найти. Вокруг него поселки и деревни, и сквозь пласты земли к нему пути. Следы иной, давно ушедшей жизни, повсюду здесь, и видишь, наконец, под слоем лет созданием отчизны предстанет императорский дворец. Величием Рима, славой древних предков, пространство здесь всегда озарено, и нам теперь случается так редко вдруг заглянуть истории в окно. И трудно говорить, и трудно верить, что в тишину прекрасного дворца обрушили ракеты в полной мере, не дрогнув даже мускулом лица. Чтоб все невзгоды пролетали мимо старинных недорушенных руин, меня не станет, я вернусь в Сермил. Ведь я его почетный гражданин. Ну и еще одно стихотворение. Яблоко. Обломилось яблоко на ветке, спряталось в густеющую сныть. Может завернуть опять к соседке, с ней эту тему обсудить, покалякать, чай попить с вареньем, или же домашнего венца. Женщина меня без удивления встретит, словно доброго гонца. Серый день подходит к ночи серой. Не отыщешь падалки теперь. А соседка с трепетной верой открывает перед гостем дверь. Лишь в окне чужом забрежет утро. Мысли неспокойные рекой. Яблоко, подарок любомудро, не всегда приносит в дом покой. Юлия Капорня и цикличност. Из канте за смеће свог пријатеља pažljivo, s rukavicama, vadim riblje kosti. Radi se o sardini pilčardus iz porodice Haringi. Uz pomoć slika ređam kao artefakte na široku tepsiju. Jedan baš mali skelet odvajam s leve strane. Ostalo su ujednačeni primerci adolescentnog uzrasta. Pažljivo dodajem meso. Nema ga previše. Sitna riba nešto znači tek u jatu.
sad već blistaju srebrnim sjajem sluzokože, a možda ima i malo ulja na njima. Proces restauracije i reanimacije traje satima. Prirodan je kao i osjećaj gladi koji se lagano javlja. Bratislav R. Milanović, nemoj anđele. Smiri se, anđele, sve već poznato. Krvave košulje, malo radosti pod lažicom, prah oko dužica kao da poen pada na ostareli osmih sveta i potom tamnina. Neka ti suza ne bude ni u šta puštena u vremenima oholim i pustim. Video si sve što je videti trebalo. Sad nas samo uzaludnost vodi ka prostorima nepoznatim i tvojim. A bojim se i za to je dockan. Sada si tamo gde me nema. I gde nikog nema, ni na kamenu, ni u vodi odakle će jednom, kad ludost prođe, ponovo izricati tvoje ime kao što se mudrost, kao što se ljubljeno slovo izgovara. Jelena Marićević Balać. Britva. Sudbina je bila iznad svega, iznad čoveka, bogova, iznad Zevsa. A onda je čovečanstvo zatvorilo u bure i stislo gvozdenim obručima patrijarhata. Na svetu nema toliko volje, toliko ljubavi ili zlata da se ponovo pusti razularena sudbina iz kazamata. Ali mi ipak pijemo sulamkino vino svaki dan po kap da nas ne opije i molimo se Bogu zagledani u naša tršava srca jer verujemo u jedno. Da jedino sudbina u negvama omogućuje molitvu, nadu da ono što je zapisano može promeniti onaj koji nosi britvu. Oda za Bosilagot. Od labočinite pomračni od noćta izgreva presna kiska Bosilkova. Spružuvam ko nearaka da ja zemam od lanka nevidljiva, da ne odveje veter bezmilosen, da ne ovene zavisljivo ruganje, pred da se zasada strah činjatavo gradina što vraćavo život i grozborki, gatki i zadevki, bezgrižna smeja, detski kikot, od koji se topat prespite mrak, što go ukovale bolen dojčin, zavitkan vo 9 lakti platno i zanesen po 10 ludi ljudi. Валентин Голубев, ковчег. В буреломах дней легко ли карабкаться, в забубенных травах ковылять, хватит, и тебе моя пора коса лезвие оскалить в ковылях. Стоит ли кивать и церемониться, курам насмех гладить рыбий мех, выворотись, кошка цели моется, на пороге путь закрыв для всех. Утром корки хлеба, зерен плоть в горсти, вынесу воронам и дроздам, сколько сможет этот Ноев плоть нести, речка жизни столько и раздам. За мои гостинцы, за воронами, знаковых подарков мне должок, а в ответ разбойницы, да вон они, злаковых угодий пирожок. Ёжики при встрече хорохорятся, скалят зубки из-за темных скул, из сарая ночью ловкий хорь яйцо у наседки клуши умыкнул. Все случилось, что судьбой обещано. У печного улыбнусь огня. Знать не зря ведь братья наши меньшие приняли за равного меня. Спасибо. Аурора,
Rotariju Planjanin. Sečeta absurdului. Nu mai tremură în mine melanconia, nici spaima nu mai vibrează ca altădată. Nu mă mai sufocă nici absența, nici golul. Nimic nu mai tremură în gândurile rătăcite. Muțenia și surzenia s-au contopit într-o stare de fapt, când evit să-mi pun o singură întrebare. Când o să-ți vinzi sufletul? Picură încet și picură necontenit, strop cu strop din răbdarea mea. Una obositoare, copleșitoare, una care mă sufocă îngrozitor. Dar nimeni nu dorește să asiste la descompunerea acesteia, căci toți își pun o singură întrebare. Când o să-ți vinzi sufletul? Negustorii, prietenii fantomi, pun pariu pe plată, pe simțuri, emoții, vibrații, parcă asta ar fi o ipoteză materializată. Ei nu vor să înțeleagă precum că nu mai tremură în mine nici măcar golul care s-a strecurat în suflet. La 100 de coți sub pământ. În buncărul aflat la 100 de coți sub pământ, Sancho pregătește conferința de pace. Răsfoiește gânditor horoscoapele, măsoară pe hartă, pune un stegules aici, unul dincolo, înconjoară cu violet marele rift african, trasează discret noua linie de apărare spre răsărit, colește apoi pe rând scrumierele, mătură de pe lângă pereți, cioburile groase de sticlă, adună mormanul de oase zvârlite la prepelicari, mormăie. Și cavalerii ăștia se întorc aici de 1000 de ani și niciun progres. Me llamo José Ángel Cilleruelo, escribo desde Barcelona, en España, y quiero enviar un saludo muy especial a mis amigas y amigos de la Asociación de Escritores de Vojvodina y también a las amigas y amigos en todo el mundo que aman la poesía. Leeré un poema titulado Pintura. La muchacha de ojos claros busca encender el candil frente a las sombras. Presiente ya el desorden de la noche en la pereza de la luz gastada. Toma la vela con la mano izquierda y dirige la llama hacia la mecha. Un arco con arenas parpadea y destierra a lo oscuro a los rincones. Recupera la aguja, su dedal y los trapos que arrumba en el regazo para zurcir los antiguos remiendos. El canto de los pájaros se ahoga tras la ventana abierta hacia el verano. Aunque llegara, no hablaría el tiempo. Gracias. Hola, soy Aurora Luque. Voy a leer un poema de mi nuevo libro, Gavieras. Se titula Decálogo de la Flanés. 1. Juramento inicial. Por mis antepasadas, no aceptaré más límites, cancelas en umbrales ni candados. Haré mi ciudad mía, mi laberinto al sol, mi casa grande.
Los dedos de los pies sonríen al bajar de la acera. Primero de Flanés, salir sin móvil, curar la nomofobia. 2. Descubrir el placer de no comprar. 3 excepciones. Zapatos de andariega con su nube interior. Un libro de Flanés para leer en bancos, terrazas, céspedes o pretiles. Santificarás al sol sobre las páginas bendecidas y abiertas. Y la moneda para el músico y la música que embellecen las calles. ¿Son los nuevos altares? ¿Oyes cómo esa flauta te facilita claves de vuelo figurado sobre las palmeras? 3. Salvar tus librerías y amar a tus libreros y libreras. Es tu pagana misa semanal. Pecado es muy mortal no entrar en ellas. Recordar, el antihéroe de la nueva Flanés es aquel magistral de la regenta que mira posesivo la ciudad desde una torre alta, avariciosa, inmóvil. 4. Deambularás, harás las calles, preguntarás el nombre de los árboles o los bautizarás si se hallan huérfanos, preguntarás los sueños a los viejos artistas rotulados en lápidas y los saludarás. ¿Tu compañera? 5. Amarás una lentitud nueva cada día. Te detendrás a leer la irrepetible escritura de esa frase fucsia de la bogambilla. Te dejo andar, olfato, a ver qué encuentras. Volad, oídos míos, traed ruidos y músicas. Coleccionarás olores diferentes del mar y de las plazas. Los irás bautizando, oh lexicografía nueva de la Flanés. 6. Métodos de paseo. Probar los autobuses hacia ninguna parte, las últimas paradas de las líneas, allí donde se vuelca del plato la miseria. Periferias, bodegas, lecherías, colmenas. Comer fruta llegada de esos huertos cercanos. 7. Hablarás con una anciana en los días impares. Hablarás con un anciano en los días no impares. Que fluyan sus memorias. Hallarás como gemas palabras para tu colección, palabras que jamás estrenaste en tu boca. Qué sabrosas las palabras rodadoras, rodantes, confitadas en tiempo. Será como pescar en plena calle peces secretos, caracoles envueltas en algas, restos de buques, escamas de sirenas. 8. Tertulias, foros, clubs, ágoras vivas, ateneos, micromuseos vacíos, amigos de la música, patios frescos, talleres de escultoras, tabladillos, verbenas diminutas, títeres y minúsculos teatros, con una condición, no aparezcan en las sumisas guías. 9. Los cementerios narran el temperamento arcano de la polis. No desdeñes sus voces. Poemas semiescritos en las tumbas que tú completarás. Plagia a Banksy. Deja en aquellas tapias tu graffiti. 10. Y si te invade el ansia de la fotografía, hazla con tus palabras. Regresa con un haiku y cuélgalo en el vaho del espejo. Ciudad, aforo libre. Espigarla a lo barda. Buscar lo infraordinario de Perec. Reavivar los fuegos a lo Wolf, olvidar los decálogos.